A ko je bio bolje osjećaj? Sofija. Vjerujem, ono, 100%. Ja možeš sam, ljubavi. Mogu ja. Sa Sofijom bi bilo super, samo da je normalno. Mogu da ti skinem ja to do dole? O, ukoliko me Sofija povuče za rukav, ja ću izaći u susret, kao i svakoj drugoj koleginici ovdje u kući. Znači... Ne bi je iskreno bolio p***a da Sofija ide s njim. Ne bi. Nisam ni ušao ovdje da se ja sad... I bilo mi lepo na početku dok nisam skonto kakva je ona što se tiče te... Brat, ja ne znam da objasnim to. Vidiš, ja to ne volim. Ja ako si pronađem nekog, gurala bi sa njim do kraja zbog, ne znam... Zbog sebe? Da. Ja ne mogu da guram s takvom osobom koja ide i pljuje po meni pa se liže pa posle... To jeste, da. Ući mi p***, ali ona je takva. Pa to ti kažem, ja bila na početku i našla ko ful mi bilo jedno i zanimljivo sve. Planiram da držim kočnicu i distancu. Ja ne želim ništa sa njim, apsolutno. Mene je Ivana iskreno najiskrenije žao. Znači, evo i pokušali smo dan pre toga, imali dogovor, on prosto, čovjek kad popije, izgubi svaku kontrolu.